Dobar dan. Ovom prilikom želim sa vama da govorim na temu vitke linije. Složit ćete se sa mnom da je zdravlje na prvom mestu. Ono nam je najvažnije i najbitnije. Međutim, veoma često obraćamo pažnju i na fizički izgled. Žene kada pređu određenu starosnu granicu, usporava se metabolizam i javlja se višak kilograma. Također, ukoliko neredovno jedemo, znači ukoliko ne vodimo računa o tome šta jedemo i kada jedemo, eto viška kilograma. Također, ukoliko imamo neko unutrašnje nezadovoljstvo, znači ukoliko smo jako nezadovoljni ili nesrećni, često dolazi do prejedanja i eto viška kilograma. Najveći problem se javlja kada taj višak kilograma počne da utiče i da ugrožava naše zdravlje. Kompanija Axioma Life nam omogućava da više ni o višku kilograma ne moramo da brinemo. Ono što je bitno i što nam kompanija Axioma Life omogućava jeste da uz pomoć aparata Profi 3 uradimo snimak celokupnog organizma i također da uradimo test hrane. Sam program nam nudi listu pozitivnih namirnica. Šta su to pozitivne namirnice? To su namirnice koje ne usporavaju naš metabolizam i koje prijaju našem organizmu. Ukoliko se budemo pridržavali te liste pozitivnih namirnica, ukoliko budemo pili dovoljno vode i ukoliko budemo puštali autokompleks, kao i razne programe za detoksikaciju organizma uz pomoć aparata Life Balance 2, mi ćemo na zdrav način da mršamo. Šta to znači? Izbacit ćemo višak vode iz organizma, izbacit ćemo toksine iz organizma i samim tim će doći do skidanja kilograma. Ono što nam omogućava kompanija Axioma Life jeste da zdravo mršamo. Ono što je bitno u procesu mršavljenja je svakako da unosimo dovoljno vode. Kompanija Axioma Life nam je našla savršenog pomoćnika za unos zdrave vode. U pitanju je aparat Life Water. Ovaj aparat nam omogućava da pijemo zdravu prečišćenu vodu, bogatu vodonikom i ono što je još važnije, u njega možete da ubacite program za skidanje masnih naslaga. Također, želim sa vama da podelim iskustvo moje drage koleginice Ivane Peković. Ona je uz pomoć protokola 21 dan uspela da smrša čak 20 kilograma. Šta je to protokol 21 dan? Ukoliko vas interesuje, javite se, pridružite se timu kompanije Axioma Life i zdravo mršajte. Pozdrav svima i volite sebe!